Preduzetnica punih 38 godina i vlasnica prve cvećare u Staroj Pazovi. To je Vesna Pop, koja je pre nepune 4 decenije, tada kao 22-godišnja devojka, shvatila da sebe ne vidi u programerskom poslu za što se školovala, već je imala svoju viziju koju je rešila da slijedi, a njena kreativnost i ljubav prema cveću odvele su je u preduzetničke vode. U Pazovi nije bilo cvećare i prosto sam ja odlučila time da se bavim s tim da krenem sama u taj biznis. Ja sam išla u Francusku, radila sam da bi stekla taj neki početni kapital, donela to ovde i od tog svog novca otvorila svoju cvećaru i rekla ja verujem da ću uspeti, ali za svaki slučaj imam neku garanciju, ako ne uspem, ako propadnem, propalo je moje, nemam kome šta da vraćam. I nisam nikad to morala nikome da vraćam, sve što sam zaradila, zaradila sam sama i guram i dalje. Bila je među prvim preduzetnicama u ovoj sredini i nije bilo, kaže, ni malo lako, ali ona se hrabro borila. Kao devojka od 22 godine uopšte mi nije bilo lako. Među svim tim preduzetnicima koji su bili sa puno godina iskustva, sa velikim radnim stažom u tom preduzetništvu, ali sam se lavovski borila i izborila. Vesna i njena cvećara simpatija postali su sinonim za nešto lepo, kreativno i način kako da nekog obradujemo. Preduzetnička snaga joj nikad nije manjkala, a razvijajući biznis razvijala je sebe i učila ljude kulturi darivanja i poklanjanja, trudeći se da uvek ponudi nešto novo. To nas nekako gura napred da se mi menjamo. Znate, kad ne primetimo u jednom trenutku da smo prešli na neki sasvim novi sistem pakovanja cveća, a da to nismo rekli, to je od danas tako, nego se to uvodi s vremenom i za neki godinu dana te kad vidite fotografiju, onda se prisetite, jao, to se nekad tako radilo. A zamislite kako se radilo pre 38 godina i danas. Ja to vama ne mogu da uopšte da opišem. Mi smo se našli i u makrameu, i u dekoracijama, u farbanju. Pozadina, tu smo maheri, tu smo prvi, a to nije sastavni deo tog cvećarstva. Znači, kreativno se razvija sa ovim poslom. Svako ko smatra da može, treba da proba, pa i da rizikuje da bi se ostvario u onome što mu odgovara, poručuje naša sagovornica. Vesna Pop kaže da ovo ne radi, već sanja 38 godina i nastavit će da živi svoj san.